Jednoglasnom odlukom borda direktora udruženja Diva turizma, Piroćanka Sanja Janković proglašena je za Divu turizma Srbije za ovu godinu. O tome kako se priprema za ovo takmičenje, šta sve sledi i da li ova titula, isto koliko prija, jeste i neka vrsta obaveze, govori u narednim minutima za našu televiziju. Sanja, sve čestitke i hvala ti na vremenu. Hvala vama na pozivu, hvala puno. Tu je titula, tu je i lenta. Koliko ti znači ova titula i jesi li uopšte očekivala kada si se prijavila i postojala je mogućnost da budeš izabrana, ali je bila jaka konkurencija? Jeste, pa titula mi znači veoma puno, pre svega zato što predstavlja jedno za mene veliko priznanje za moj dosadašnji trud i naravno za trud koji ću tek ulagati da bih ispunila te neke svoje snove. I naravno velika mi je čast što imam ja priliku da predstavim svoj grad, svoju državu u svetu. U Kuala Lumpuru, je li tako? Da, tako je. Sve to će biti krajem oktobra, početkom novembra, ali sad moram da te pitam, zašto Diva, a ne Miss? Diva i Miss je, da kažem, sinonim. Zapravo, udruženje Diva turizma, ta organizacija, je odabrala da bude naziv Diva zbog razno raznih degradacija titule Miss. S obzirom na to da u današnjem vremenu Miss postoji Miss ovog, Miss onog, tako da jednostavno oni nisu želeli da degradiraju tu jednu, da kažem, veoma lepu i ponosnu titulu, tako da su dodelili simboličan naziv Diva. Dakle, u Maleziji će biti održano ovo prvo svetsko takmičenje, kada govorimo o ovakvom vidu takmičenja koje promoviše i lepotu, ali istovremeno je usmereno i na promociju turizma od 22. oktobra do 9. novembra. Tako je. Šta tebi sve predstoji sada od aktivnosti? Danas si imala prvo zvanično slikanje, to je još jedna zanimljivost. Pa ispred mene je jedan veoma interesantan zadatak, ali ujedno i veoma težak. Naime, ja treba u tom trominutnom promo filmu da predstavim sve naše prirodne lepote, našu kulturu, našu tradiciju. Međutim, ja zaista ne znam kako ću uspjeti sve to da uklopim u tih malih 3 minuta. Naravno, pored pripreme za samo takmičenje, pripremam se ja kako fizički, tako i psihički za sve te velike obaveze koje me čekaju već sad od oktobra meseca, a i to u toku cijela sljedeće godine. I evo, iskoristila bih priliku da se zahvalim turističkoj organizaciji Pirot i naravno gradonačelniku Vladanu Vasiću koji je, čini mi se, prošlog petka našao vremena pored velikih obaveza da ugosti delegaciju iz Beograda iz Udruženja Diva turizma i obavi se taj neki prvi sastanak i prve pripreme oko svega toga. I hvala im puno zato što su tu da nas podrže. Ti si tu da predstaviš Pirot, da predstaviš Srbiju i sada si pomenula taj trominutni video. Koje ćeš sve turističke potencijale i lepote našeg kraja pre svega predstaviti u ovom videu? Planirala sam da predstavim da se moj video bazira na samo Pirotu, zapravo zato što je to velika čast za mene. Da predstavim naše ljude, zato što smo veoma bogati, da predstavim te neke naše prirodne lepote poput Stare planine, poput Kalea, Momčilovog grada, muzeja, naravno naš predivni Kej. Tako da biće to veliki zadatak i veliki izazov za mene. Izazov da se predstave sve lepote naše kraja u samo 3 minuta. Sanja, šta je sada najvažnije kada se spremaš za jedno ovakvo takmičenje na svetskom nivou, osim ovih aktivnosti, ovih osnovnih priprema, tako da kažem? Najbitnije je zapravo, dakle, pored tih priprema, da devojka koja je Miss ostane ista. Da ostane isto kao što je bila i pre te same titule Miss, da zapravo ostane dosadna te titule, da nikako ne zapostavi sebe, da ne zapostavi obrazovanje, da uvek radi na sebi i nadograđuje se. Jer smatram da lepota žene se ogleda na način na koji ona govori, način na koji ona hoda, na način koji se ona smeje, jer vidjela sam dosta lepih lica i na ne tako lepim ženama. Da, lepo si ovo sada rekla, ti ne zapostavljaš obrazovanje, ti si sada i već i studentkinja modnog dizajna, tako da tvoji planovi idu skroz u svet mode. Kako je zamišljeno samo ovo takmičenje? Trajeće jedno 15 dana, ti ćeš biti tamo u Maleziji i pretpostavljam da to ima nekoliko segmenata. Kako će sve to izgledati? Upravo tako.
U početku nekih prvih 2-3 dana imat ćemo priliku da se upoznamo sa kulturom, tradicijom i turizmom samog domaćina, same Malezije, Kuala Lumpura. Zatim će svakim danom svaka djevojka imati nekih svojih 5 minuta sjaja gdje će moći da predstavi sebe, svoju državu, svoj grad. Ova titula ima poseban značaj, eto rekla si, i za tebe lično, ali osim što ovo takmičenje promoviše lepotu, jedinstveno je po tome što promoviše istovremeno i turizam. E sad, kada govorimo o tom smeru, od svega onoga što ti predstoji, kako će sve to izgledati, u narednih godinu dana ti si praktično jedan od najuticajnijih promotera turizma. Da, tako, ja sam ambasador turizma Srbije. Imam tu veliku obavezu da uspem nekako na neki način da dočaram ljudima u svijetu koliko smo mi jedan divan narod, koliko smo mi bogati tim prirodnim lepotama, turizam. Nekako da uspem trunčicu svega toga da prenesem, da ostavim, da ostane to njima u glavama. Ne znam, potrudit ću se da odradim to na najbolji mogući način. Da. Kako si zapravo počela da se baviš manekenstvom? I ova titula nije došla odjednom, zapravo iza tebe stoji jedan period i te kako zavidan kada govorimo o ovom poslu. Kako si počela? Pa modelingom se nekako, da kažem, to jest za modu sam se interesovala još od kad znam za sebe, još od malena igrala sam se sa sestrom Saškom, uzimale smo mamine stvari, bakine, pravile razno razne haljine, kreacije i uvek je išla najava u našoj kući, da li za naše roditelje, da li za goste, sada nastupa Sanja Janković, onda ja izlazim i kao pravim neke revije nešto, ali evo nekako u suštini, ja mislim da sam imala 14 godina kada je došla jedna modna agencija ovdje u Pirotu i zapravo sam htjela zaista da se oprobam u tom svijetu, da vidim da li meni to odgovara, da li meni to leži. I prošla sam taj casting, zatim je tu bio jedan period tišine gdje nije bilo nikakvih poziva, ničega, i onda nakon par godina moji roditelji su mi pokazali zapravo da su oni krili sve te pozive od mene, zato što je to bila adolescentna doba i nisu znali kako bi to uticalo na razvoj moje ličnosti. I rekao se, evo da ne ispadne da smo te sprečili u nečemu, da ne bude kao, da smo ti kao rekli gdje bi sada ja bila. Tako da evo, ja sam od uvek gajila tu neku ljubav i evo istrajala sam do kraja i dokazala da nisu u pravu. Da. I hrabro koračaš tim putem. Iza sebe sada imaš brojne revije i nosila si zaista modele mnogih poznatih dizajnera. Koliko će ti to iskustvo sa modne piste značiti sada za ovo predstojeće takmičenje? Pa, značit će mi veoma puno, pre svega zato što sam do sada naučila da ostvarim taj neki nevidljivi kontakt sa publikom na takmičenju sa žirijem. I ujedno će ovo takmičenje biti jedan veliki casting za World Fashion Week, gdje će kasnije, nakon takmičenja, devojke koje prođu casting dobiti poziv za svjetske fashion weekove, Milano, London, Paris Fashion Week i tako dalje, tako da ne sumnjam da ću dobiti neki poziv. Da, već imaš to internacionalno iskustvo, bila si i na revijama i učestvovala na revijama u inostranstvu, jel ova titula sada više prija ili obavezuje ili se to nekako dopunjuje međusobno i jedno i drugo? Prija, naravno da mi prija, jer sam od uvek težila što većem uspehu, ali naravno obavezuje me da, kako sada od oktobra, tako i cele sljedeće godine, uspem da opravdam ovu titulu i da zaista ostavim neki naš lični pečat u svetu o našem gradu. Da. Kakva je konkurencija? Biće tu na desetine devojaka iz isto toliko zemalja, jel već možeš da vidiš neke, da kažemo, konkurentkinje, odnosno druge devojke koje će biti sa tobom u Kuala Lumpur? Još uvek ne znam tačno iz kojih zemalja dolaze sve devojke. Naravno, ne sumnjam uopšte u izbor nacionalnih direktora. Pretpostavljam da će konkurencija biti jaka i veoma lepa. Ali svakako će to biti prilika i za druženje i za sticanje novih poznanstava i iskustava. Koja je poruka zapravo konkretna koju ćeš ti sa ovog izbora poslati u svet o Pirotu i o Srbiji? Poruka bi bila jednostavno da ljudi budu ljudi. Da nekako čuvamo ono što je naše, da se poštujemo međusobno, jer ako smo dobri prema nekom, oni su dobri i prema nama. Tako da samo budite dobri i verujte u sebe, sve je moguće.
Hvala ti mnogo na ovom gostovanju, mnogo sreće u Maleziji. Pratit ćemo i samo takmičenje i vidimo se kada se vratiš iz Kuala Lumpur. Naravno, hvala još jednom.